Liju, donju. To je bio bi! A? Gdje ovaj što se daje, da izađe sad na put. Će on mene da dira. Ja sam vas zvao da radimo nešto, da vižemo neki baler. Ajde. Uha! Pa pojedi ti kuće bre. Evo, da smo živi svi ovdje ima mladi. Gle što ono nije strah, ništa Što ima ne. mladi, vidiš što su i Ništa mladi. nije strah, oni prišli. O, testera. Sad će ti da snimiš kako ja dižem praci i ubacujim. I ovdje sad se prodava. Pa svi. Pa mogu da vam predložim. Sad manje. O tako. Tako. Voda. Evo tako. O, klizalište, a? Čija nižemo? Mirko. Dobro lažem, jeste. Njegova naša nego tamo. Dobro. Taman. A doneli svi? Svi doneli, dobro. 6 komada. I ja sam prihvatio još 4, to možeš ti da završiš sve. Do drugi dan, a? Sad da ti kajem. Čim otvoriš osjetim da treba na tebe. Koliko se peče već? Ja sam stavio rip, pola 10. A? Ima. Pa znači još neki sat vremena. A treba, nogi, ovo treba se peče još. Još koliko, šta misliš? Sad bre. Sam mora da podložim. Daj ovdje svetlo, nimaš? Nemam ništa. Nemam telefon u kuću mi. Pušti? Čekaj da nema eksteri, stani. A ne bi trebalo da ima. Domaćinci ne bi trebalo da ima. Čekaj, stani. A šta, i ovo da cepam? Drži. Kaže se Stefana. Hajde, kaži. Kaži. A ti zbog njega. A ovo je jake petarde, da znaš. Če ja da testiram, ne mogu da pukne neka. Vidi. Če baciš? Što, jaka? Aha. Ne. Če, ajde baci. Neću. Halo. Ja ne bacam petarde. U Avliju, donju. To je bio bi! A? Ajde, upadaj slobodno pozadije, a si ustalo dela? O, patike. To. Gdje je ovaj što se daje, da izađe sad na put? Će on mene da dira. Bacim dinamit, beži ceo komšilu, bre. Mora da se zna ko je najjači, bre. Ja sam vas zvao da radimo nešto, da vižemo neki baler. Ajde. Ha? Znači, kao nije. Evo, dobrodošli u kurs. Predajem kurs. Ja sam ovo sam vidio na klip. Pa na klip. Otvori malo u Sad svi po 100 evra. Otvori Kurs. furunu. Sad ću da vam držim jedno predavanje, moćim Pa evo to se Nije, bre, pa nije. su rukav, iza rukavice iza tebe.
Obre, nije uha. Uha! Če da vidim, možda gre mnogo gre. Pa tvori da vidim. Znate šta je fora? A što ne šalješ ovaj screenshot? Pa nisam prebacio, ali Ej, to moj. prebacio sam njegov. To tako treba. Tako treba. Pa treba. Tako treba. Da vam objasnim. A više ima i dole, objasni. Ne, tu Ajde, izbacimo treba žar. Stojimo ovdje, A, ovo je brate, vadiš. Može. Majke, Izbacimo, dobro, ovo lepo. izbacimo žar Daj stoličić. i onda stavimo žar tu, jer ta cigra Ne dihti ti ovo. tu malo, Ti ovaj ni dik. to, pogledaj kako pravio kifa. Znači, čekaj, gdje piše? Bato, šta se ovo? Jes, ne CZ, to je CZ, gdje je Stefan beš? Evo ST, Stefan Kif. A što se to? Stefan, to se dadu pa još mnogo. To treba da popunimo, to nismo sad ni ne. znali da ovo, ali nije to opasno. Ali, Da ga čugliš. Funkcioniše. ne be, nije to Sjan vruće. čuk. Nije to vruće, ne možeš Čuk da kad držiš mu mnogo. dam. Nije Nije to vruće, sam imao mnogo. Jak sam. Samo malo. A može bi da sedimo ovdje, daj stoličić i odem da posedam. Ali oni go, pa vajde ti kuće bre. Či bebe? Svi to prevalo. A ove vidite ovo ništa to. Neće sam. Znaš zbog čega? Zato što prva vata, oni nisu gotovi. Vidim ja da vidim. To je prva vata, uvijek mora se podrži. Jer hladan zid, zima. Ima unutra neko. Pa vidi si otvorio sam, si A vidio. mogu da ga udarim jedan? Slobodno. Ovdje si Tu se gul. To ne to. Evo, room tour. Ja nemam. Evo. Da smo živi svi ovdje mladi. Gledaj što ono, nije strano, Tu ništa ima bre. mladi, vidiš to su i Možda mladi. nije strano, ne prišli bre. Nije ih save. Da mi videli vama. E tu najveći zec. jebači. Ha? Ovi to vadi. Pogledajte sad zec ovdje. Italijanska farma. E, to mi palo na glavu, sam da znate. Ovo mi palo, to mi je u glavu. Pa za to si pod uglavom. Čekaj da ga izvadi. Čekaj skoro, širi ga da ga slikam. I tebe i njega. Čekaj, moram da palim foto. Izražavaj se bre. Strašno. To je moj grom. Ne. Grom. Tu malo budi malo nije u redu. Budim Ti se zajebao. ovdje mi zajec je licu, to ti ne Bato, stižao ti poruku. Na stoličić. Nisi Koliko dimi bre ti. Šta bre svašta? Još golija, pričam. Da daći da bude jedno pivo, ne bude Se uklize. Bato, kad ideš u crkvu? Kod 4? Ja ću kod 3. Kod 3? Ti poranio muški? Ajde u počutku. O, testera. Tam da zavažem. Električan lom. Ajde. Sad će ti da snimiš kako ja dižem praci u vacujem. Ajde. Ja mislim. Malo sam lep dečko, dete moj. Pa sam se ošišao, pa bradica. Više oko sat vremena na snimicu. Ja kako vam dam kameru da gasim. Thumbnail. A si ga vidio? Da? On sam se šišao. Će čuje ta. A Boki najče se na snimu dašne da bi. Ajde sad, vatite ovo za snimak. Ćeš jabat. Svi, pomagajte. Viš da ova će ispusti. Lele, sve na noge mu kap. Ne vidi. Pogledaj. Ti prati me s kamerom. Aha, pa čekaj ovo da pređe. Dobro, nemoj se opet da Znači mi kupiš nove. Ide monetizacija. Demonetizacija da znaš. Ovdje se suši meso, pušnica. Ja ću podignem, a ti mi. Ja ću podignuti. Teško. Ajde. Možeš. Ja Malo. mogu, nego podigni, ne može tam da... Aj, ne dobro, sad peži odmah. Ja, to mi mladi. Evo gledaj kako ti gleda jebeš tu. Koliko stari oni? Pa oni imaju, oni se bavi da stignu već 5 kila, ali nisam ja odmah dao ovaj... Ma koliko stari? Stari, brate, nekih 2,5 mjeseca možda.
Sad ćeš mjesec dana oni ti kija me ne bio, nego nisam im odmah, više sam detaljnu davao nego upeletiranu hranu i onda... Pričao mi. Jeste, Koji se prodavaju? Pa stuma, Koji prodavaju? što voli. A, Dobro, a koji ovdje sad se prodava? pa svi. Pa mogu da vam predložim. Ja ustak ga je. Nemoj to da otvaraš, ja begam ako hoćeš. Nemam sad da... Ne bre, oni ne Ali ne ljubore. zipu. Pa deda ripi se polomi. Ti se polomi bre. Kako ima? Mudra, zipa mudra. Pa gdje si da ripi da zgo? To, brat. Ali ima neki mužak. To ga drži, bre. Uraši. Taj mužak, vidimo se mu. Idemo za džak. Hoćemo se. Šali se, nećemo sad pustiti. Či idemo svi bre, ajde. Ajde mi se. Idemo svi, mogu Možda šta. 50.000 džak da smanji dan dozijem, pa šta sam? Pa ne, ću ja donosim sigurno. Neću nije, Ne a? mogu zbog grbine. Jesmo. Evo ga gotovo. Sad će Čika Buda da loži. Ćeš ja? A da nosimo vi? Da nosimo vi? Kako se ladno malo, donesi oni dva da probam. Čekaj ću da ložim, ja imaš mi. Pošto sad ovamo sedimo oko tebe u sobu. Svi. Svi. Će dođi još ekipa, nemoj se brineš. Hej. Dobro, loži. Ja ću te viknem poslije kad dođeš da... Vikni me, neka se... Ne mogu ti me od sada ložim, ja Neka se cede, ajde. A znaš ko je čije, ne znaš? znam. Pa kulturan čovjek. Ube, zopagu. Pa on stavi mušterija, tako? On čovjek zna. A si očistio ti naš ražen? Si očistio? Nisam, sad ću ga čistiti. Nema slušaj, ne moraš založi. Posle oni kad odu, ja ću da očistim i će da nižem ova praseta. To taman. Ti si nigdje ne žuriš. Daj Excel i da skratimo. Ovo prase je dosta masno. Biće ovo za guljanu piču. Tamo nego lepo ni nanizao, nego dobro sad jebi ga. A ćeš da ga vezujemo sa žicom? Ajde. A? Neću, pomerite. Sve? Ajde. Beže sad relativno, ja zaključujem. A da imamo da li ti znaš to. A vidiš da furi malo, a? Da ne diktuje malo, ovdje se napravila šupljine, vidiš? Beži. Ja ti pričam da sam ja da dižem to, ti si tvrdoglav. Možeš? Ajde. Šta je? Ja. Sad manje. O tako. Tako. Je tako? Sve je tako. Sve je kako ja kažem. Da se to neće okreće majku ima, a? Voda. Jel tako? Hajde gospodine, sipi. Daj to gospodine. Znači vodu. Možeš. Šta nam ostalo da nanižemo prasići, da se očisti ražanj. Evo ga jedan. Gdje je drugi ražanj? Eto ga tu.
A ovaj? Ovaj nije. Ovaj se treba čistiti, daj da ga čistim čas. Lako. O, krizavište, a? Malo se krizamo. Slušaj zvuk, slušaj zvuk, slušaj zvuk. Da imamo kakva situacija. Situacija na nivou. Možeš? Viš kaj to gleda. Kako lepo miriše, bože, bože. Ovo pada. Ej. To okej, a? Dobra vatra, ne? A? Jaka vatra. No dobro ćemo kaj ćeš malo češće, malo ovo, malo no. Šta me? Dobra. Što ne daš lepo meni? Ej ga gazda Buda. Gotovo je to, što veš, kako bi jeo sad ovo vruće, majku mu. Drži. Čekaj be. Gledaj šta, neka nek se cedi tako. Tam da ga naslonimo, da se cedi. Mora da ložimo je vatru i opet, tako? Aha, Se vidi crkva. Vidi se. Ajde, dami i gospodo. Ako u istom pravcu, onda se zališi. Zvezdnog postojanja ovih godina od 45. Ili Partizan već bio na 3 Final Fora osvojio jedan A onaj godina obzor za Feroš Divađića. baš istom da konačno kažu Sad možda jedemo. Tako. Gosam Budimir. Idemo da vidimo, a? Jeli? Ćeš sad da vidimo ili kasnije? Kako hoćeš? Pa kako ti hoćeš, ne znam, ti si pa Kad sam stavio ja? Pa ne pojma, ja sam oko 8 sam otišao. Šta bre, ko sam? Sam ja otišao, ne, oko 9, ne znam kad sam otišao. Ne, Da, oko 9. Pa ti oko... 9:03, Pa nisi ti stavio u 9. Ti ako si stavio do pola 10. o pola 10. A sad, pola 11, pola 12, pola 3 sata. Pa ne znam kad ti hoćeš Idemo da krenemo da se cedi. da se cedi. Da vidimo kakva situacija. Kao sve me boli da ide. Što, umoran si? Umoran si? Kožica. Ovo najsađe. Prvo da spravimo tam da se cedi. Čekaj malo da pojede. Pa daj ovo na nosimo, ko se jedi pa može.